Zdravo, jeste spremni za takmičanje? Dole u komentarima napišite ime od bilo kog ponija iz Moji mali poni. Ni to nisu samo one Iskra, Divna, Tihana, Šarlota, Jabuklina i Rozeta i Sunset Shimmer, nego one i baš svi. Ko bude pogodio ime, čuda će da mi u rešenjima kad budem napravila video gde će biti poni od koga ste trebali da pogodite ime. Tu će da mi napiše pobednik u komentarima kakav snimak želi da ja napravim i ako mi se svidi ja ću da napravim. Pa to je to.